Drugi dan za redom nastavlja se potraga za telom ubijene Danke Ilić. Po sopstvenom priznanju, nju su života lišili, a potom njeno telo bacili dva radnika preduzeća Vodovod iz Bora. Detaljnije od našeg Darka Jevtića. Jutros je nastavljena ta potraga, dakle, pretraže se i taj deo starog banjskog puta, ta deponija, mi smo bili tamo jutros i to se sve raščišćava, dakle, mada nameštani kažu da se na toj deponiji svaki dan nešto dešavalo i prethodnih 10 dana dok male Danke nije bilo, da tu jednostavno kamioni javno-komunalnog preduzeća Čistoća dolaze svakog dana i da i dovoze smeće, ali i odvoze smeće sa te lokacije, dakle, da bi trebalo da se proveri i da li je možda neki kamion komunalnog preduzeća odvozio odatle đubre i na taj način možda i pomerio telo nestale Danke. Ono što je ministar Gašić juče rekao, da postoji mogućnost da je jedan od osumnjičenih premeštao telo, zato se i pretražuju sela iz kojih su njih dvojica, dakle selo Zlot, tu će verovatno danas biti više policije s obzirom da je juče pretraženo selo Luka, odnosno kuća iz koje je Srđan Janković, dakle njegova kuća je pretražena, ali jedan salaš u blizini, tu nekoliko kilometra odatle, koji pripada njegovom dedi i za koji se takođe sumnja da bi možda i tamo mogao da ostavi telo. Dakle, nije tek tako lako naći, iako otprilike postoje indicije gde bi telo Dankino moglo da se nalazi, s obzirom da su ta sela na različitim stranama od samog Bora, odnosno od mesta gde je Danka nestala. Do Zlota ima nekih 15 do 20 kilometra, do Luke ima nekih 30 kilometra i sve to treba pretražiti, čak i mesta usput, ako ima neka deponija i usput, sve to treba pretražiti, jer se ne može verovati dvojici osumnjičenih koji na neki način sad i prebacuju odgovornost jedan na drugog. A dokazi koje je policija prikupila i usled događaja koje je utvrdila govore u prilog tome da smrt Danke Ilić nije posledica samo saobraćene nesreće, već nečeg zlokobnijeg, kaže za Tanjug advokat Jugoslav Tintor. Kako kaže da su počinioci zločina postupili kako moral i zakon nalaže u slučaju kada dođe do saobraćene nesreće u kojoj je žrtva pešak i pozvati hitne službe, pošto su vozilom udarili Danku, suočili bi se sa daleko manjom kaznom. Međutim, kako objašnjava, s obzirom na to da postoje indicije da je dvogodišnje dete davalo znake života kada je udareno i da su svesno njeno telo sakrili, posljedice po počinioce će biti daleko veće. Sada je, kaže, najvažnije da se pronađe telo kako bi se utvrdilo da li je Dankina smrt bila trenutna ili je nastupila kasnije, pošto je udarena vozilom. Ukoliko su sve ove informacije koje ministar saopštio i koje novine objavljuju tačne, to što oni nakon toga čine, njih iz jedne situacije gde im je bilo zaprećeno 2 do 12 godina zatvora, praktično sami sebi dovode u poziciju da su danas optuženi za teško ubistvo, da je zaprećen doživotni zatvor. Mislim da sama ideja da bez ikakve savesti ideš za tim da ukloniš telo po svaku cenu kako bi izbegao svaku odgovornost je nešto potpuno, dakle, za svaku osudu. A ono što je interesantno je da i taj drugi suvozač koji praktično nije bio ni na koji način inicijalno ugrožen je sebe uvuko u dakle, jedan niz radnji koji je meni potpuno neobjašnjiv. Dvojica osumnjičenih za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić bit će saslušana u višem javnom tužilaštvu u Zaječaru u popodnevnim satima, kako je rečeno Tanjugu u tom tužilaštvu. Dvojica 50-godišnjaka iz sela Luka iz Lot bit će dovedeni u to tužilaštvo sa krivičnom prijavom policijske uprave u Boru. Njima se na teret stavlja teško krivično delo, ubistvo u saizvršilaštvu. Mučna vest o smrti male Danke Ilić potresla je cijeli region, a detalji istrage koji su obelodanjeni nakon obraćanja ministra policije dodatno su i šokirali javnost. Dete je bilo pregaženo od strane dvojice pripadnika gradskog vodovoda službenim vozilom, a zatim bačeno na deponiju. Jedan od najalarmantnijih detalja jeste onaj da je otac male Danke u trenucima dok su ova dvojica već počinila zločin i vozila se ka deponiji, naišao na vozilo sa počiniocima i ne sluteći ništa, upitao osumnjičene da li su vidjeli njegovu malenu ćerku. Oni rekli da nisu i nastavili da voze do deponije.
Također, uznemiruje činjenica da se jedan od osumnjičenih vratio na mesto gdje je telo male Danke ostavljeno. I dok se javnost oporavlja od šoka nakon užasnih detalja ovog zločina, postavlja se pitanje koliko je takvih monstruoznih umova u našem svakodnevnom životu, među našim komšijama, među kolegama i prijateljima. Da li se ovakve osobe mogu prepoznati? Da li se vešto prikrivaju u svakodnevnici i kako one manipulišu okolinom? Mi danas o svemu ovom govorimo sa advokatom Vladimirom Marinkovim i psihološkinjom Snežanom Repac. Hvala što ste u studiju ovim povodom. Dobar dan. Da li u psihologiji postoji objašnjenje za ovo što su uradili osumnjičeni za ubistvo dvogodišnje Danke? Ali kada to kažem, pitam zapravo za niz zlodela koje su počinili nakon što su pregazili devojčicu. Ne mislimo dakle samo na to. Dakle, osumnjičeni su da su je pregazili, sumnja se da su je zadavili, lišenu života strpali u gepek, vozili na deponiju, rešavajući se njenog beživotnog tela i pritom na putu do deponije sreo ih je otac, pitao da li su vidjeli malenu Danku, njegovu ćerku, rekli su ne i nastavili dalje. Dakle, reč je o jednom čitavom nizu zlodela koje su oni počinili. Da, to je lanac zlodela koji je proistekao jedno iz drugoga, međutim ne znamo šta je to njih podstaklo da sve to učine samo zbog toga što je dete oboreno na prelazu, odnosno na ulici, ukoliko je tamo bilo. Znači, mi sada ne znamo koja je bila njihova namera, šta da rade sa tim detetom. To je recimo pitanje koje bi se postavilo kao najnormalnije pitanje, zašto bi neko to radio ukoliko je ako je neko hteo da izbegne kaznu vezanu za obaranje deteta, najnormalnije razmišljanje i razmišljanje čak i onih ljudi koji su i slabije kognitivnih sposobnosti i svakoga koja na ovoj planeti živeo jedan dan, zna šta su posledice, šta su zakonske sankcije, zna za olakšavajuće okolnosti. Sve to veoma čudno, čitav taj splet okolnosti i posebno namera koja se u tom, recimo da se rodila u tom trenutku, da se izbegne kazna, da se dete sakrije. Ta namera iz čega proizilazi? Da se dete sakrije, da se dete baci, da se izživljava najgnusnije, najmonstruoznije. Znači, to je neko ko je u stanju za najsvirepija dela nad detetom, što je apsolutno nešto što treba da bude sa najvećom mogućom kaznom svih vremena za tako nešto. Dobre, ali ovo može da urade samo psihički obolela osoba, to vas pitam. Absolutno. Da li u psihologiji postoji objašnjenje ja, za ovo? Ja stvarno mislim da je psihologija nedovoljna da se ovo sve objasni. Sama psihologija, znači, treba da dođe u domet ovakvih umova, znači da su ovakvi umovi verovatno poznati nekima koji su baš radili specifične slučaje, ali ovakav um je zaista nešto što se jako veoma retko i na sreću retko viđe. A onda imamo situaciju da jedan od njih hladnokrvno učestvuje u traženju male Danke. A koji je motiv toga? Koji je motiv toga? I da li je tu reč možda o bipolarnoj ličnosti? Ne znam, pitam vas. Ja isto sebe pitam. Dakle, to je znači neki ponašaš se kao da se ništa nije desilo. Znači, rasep u ličnosti potpun, znači jedan deo ličnosti je u senci, drugi deo se negde snalazi da nađe neke informacije i hladnokrvno tome pristupa. Da li je to običan čovek? To je moje pitanje. Sebi. Da li je to čovek koji je običan, koji može tako da funkcioniše i da u jednom trenutku tako savršeno vlada svim tim strategijama? Da može da sebe toliko savlada, da ima takvu kontrolu svojih emocija nad ovom situacijom u kojoj se zatekao. Je li moguće da nikada do sada sa takvim čovekom nije bilo problema kao što su seljani rekli? Tako je, ne znamo da su bili normalni. Da su bili normalni, obični ljudi i da nisu primijetili zapravo nikakve promene kod njih koje bi mogle da navode na neke takve. Pa mi smo imali dosta u Crnoj hronici, nažalost, koja nas je ovih dana, uopšte ovih meseci zadnjih godina, imali smo takve ljude, imali smo takve slučajeve, ali sada ne znamo o čemu se radi, da li su to oni. Prosto ljudi ni dan danas, ne možemo ni o njima da pričamo dok se ne potvrdi. Dok se ne potvrdi da su to oni, da je njihov identitet, dok sud ne kaže konačno svoju odluku i svoju optužnicu. I to isto moramo da imamo u vidu, da uvažavamo. Evo sad mi kad pričamo u medijima, isto smo na tankom ledu. Znači, moramo da znamo
detalj. Mi sada smo u situaciji da ljudski razmišljamo i da pomognemo svima da donesu neku koherentnu sliku ovog događaja. Da, slučaj se nije završio. Celo javno, tako je, nije se završilo. I bili smo svi u situaciji da pogrešimo mnogo. I danas pričamo o tome. Da li je možda načinjena nepravda majci koja je često prozivana zbog toga. I to ću vas kasnije pitati. To je potrebno. Samo da kažem jednu stvar. Znači, najnelogičnija stvar u celom ovom, pored svih nelogičnosti o kojima smo pričali, je to ako su, verovatno policija ima tu informaciju, a gde je to? Gde je dete? Eto, to je nešto što takođe, ako je neko već tu i da se ne seća gde je to, gde se to desilo, da ima sada amneziju. Mislite, zašto dva dana već ne može da se nađe ako se krene tragovima onoga što su sumnjičeni rekli gde je? Aha, dobro. I da će saznati ako ne zna. U svakom slučaju sigurno da može da saznati. Ali zašto to radi ako je već u mogućnosti, ako već zna da će policija tu informaciju izvući? Mi smo juče dobili zvanično izveštaj policije, sklopili kockice, sliku u glavi i imamo i slike u glavi, imamo mnogo pitanja. Prvo što jeste je da su počinioci, a ovo je malo čas vaš kolega Tintor pričao za našu televiziju, samo udarili Danku i da su tog trenutka ukazali pomoć, odvezli je do hitne pomoći ili oni ukazali prvu pomoć, kako bi oni prošli na sudu? Mnogo blaže, pretpostavljam. Apsolutno. Prvo pitanje je da li bi došli do ove tragične posljedice da je dete izgubilo život i da smo mi sada kao cela zemlja u stanju i šoka. Obdukcija će zapravo, naravno, kada se telo nađe. Onda ali to... ako bi bilo ovako kako sad trenutno imamo informacije da je dete možda bilo i živo u trenutku kada je bilo udareno kolima, da su oni reagovali blagovremeno, kazna bi bila drastično blaža. A ovi njihovi dalji potezi, opet kažem, prema onome što je nama trenutno dostupno od informacija, ukazuju na postojanje tog nekog umišljaja da se dete liši života. I zato jeste ovo što čujemo da će oni danas biti saslušani za teško ubistvo. Da nije tog umišljaja da se neko liši života, to je da se ovo jadno dete liši života, onda bi to bilo neko delo, teško delo protiv bezbednosti u saobraćaju, sa smrtnim ishodom, neki kvalifikovani oblik i kazna bi bila mnogo blaža. Ako pričamo o teškom ubistvu, znači o tome da su oni hteli ili pristali na to da se to dete liši života. Imate li iskustva kod sličnih slučajeva? Šta vam to iskustvo može reći? Zašto mislite da tako nisu postupili, kao što se mi svi pitamo zašto tako nisu postupili? Da li su oni zaista bili uplašeni kao što kažu? Jedan od njih izjavio da su sve sledeće učinili iz straha. Ali ako je kazna mnogo blaža u odnosu na ovo što su sada učinili, pitanje je iz kog straha su sve sledeće Da li oni znaju za koje delo vrše, ako urade ovo ili ako urade ono. Mnogo je, po meni, da ne ulazim u neku pravnu tehniku, jer ti ljudi nisu o tome razmišljali u tom trenutku sigurno. Ali mnogo je bitnije pitanje da li su oni bili svesni toga da li je dete živo ili nije. Ukoliko su oni mislili da su oni dete lišili života momentom kad su udarili kolima, drugačija je postavka. Ali zato je, ako je ono bilo živo, bilo je neka informacija da je dete disalo, da je jedan od njih onda udavio, ugušio dete, to je apsolutno teško ubistvo. Zašto je bio cilj ubiti dete? Jeste, jeste. I tu imamo pravno gledano umišljaj i to je doživotna kazna. Jedan kroz jedan, što se kaže, doživotna kazna zatvora. Mi kada u današnjem svetu, posebno kada nam se desi nešto ovako, a i desilo nam se nešto 3. maja prošle godine, ne mogu kažem slično, još gore, uopšte ne mogu da napravim neku gradaciju koja bi bila logična. Jel mi postajemo svesni psihopata, prisustva psihopata u društvu? Kao da nas ovi događaji osvešćuju, da moramo i o tome da razmišljamo, ono od čega bežimo, da se sa tim suočavamo ovako često, ali šta tu treba da se uradi? Da li mi treba da se osvestimo pa da živimo sa tim i da živimo u strahu? Ili da se opremimo možda nekim boljim mehanizmima prepoznavanja, da imamo više empatije, da imamo više znanja o tim poremećima, da pre svega
u ranom detinjstvu dovoljno dobro vaspitavamo decu da ne postanu takvi, da naučimo koji su prvi znaci takvih poremećaja, koje je to ponašanje koje odudara od normalnog. Znači, to je jedan korpus znanja i veština koje svi treba da imamo. A da li će se neko pretvoriti u to? I tim ljudima je nekada trebala pomoć. I većina ima. Jer ja sad isto moram da kažem da smo, da je to šokiralo ceo region, ne samo Bor, ne samo Srbiju, ne samo, dakle, i van granica, mislim, eto, istraga je u jednom trenutku se prebacila na Beč, odnosno na Austriju. Ali, i ne znam da li ste gledali celo jutro izveštaj i anketu koju radio naš kolega Darko Jeptić u Boru i u Banjskom polju. Svi seljani su pre svega uplašeni, svi su šokirani, ali ne možemo reći da nisu nijotkuda uplašeni. Uplašeni su za njihovo postojanje i bivstvovanje tamo. A to desilo im se nešto što se vrlo lako može preneti na neko drugo Banjsko polje i tako dalje. Dakle, svi su od reda iz vodovoda rekli da nisu primetili nikakve čudnosti njihovih kolega. Šta nam to govori? Sa kim mi radimo? Sa kim mi živimo? Svakoga dana gledamo ljude. Kako je moguće da se takvi slučajevi ne prepoznaju ranije? To je sada stvarno u stvari glavna dilema cele ove priče. Ovo je već na nivou naučne fantastike. Ali da li mi možemo sada da tu stavimo negde mali otklon, da se malo distanciramo, da kažemo dobro, sačekat ćemo, ko zna šta će se još pokazati. Prosto ne treba da živimo mi u strahu da svako ko je normalan, običan čovek sa kim radimo, sa kim se srećemo, da u njemu čuči psihopata. To je ono što se implicira iz ove sadašnje situacije. Znači, živeli bi u paranoji i strahu kao ljudi koji ne mogu ni sa kim da se druže. A to nikako. I tek bi onda se razvila psihopatija i mnogi drugi asocijalni poremećaj. Da možemo da kažemo da se ovako nekad nešto desi. Da li je to sada sinergija? Meni je jako čudno da su se obojica u istom trenutku složili oko te situacije, oko tih radnji koje će učiniti. Za tako malo vremena. Pa to je sada u stvari najčudnije, zato ne znamo da li možemo da govorimo o profilu, ili je to, pritom negde ima informacije da oni čak nisu ni bili nešto bliski, to je ono što sam pročitala. Ako nisu bliski, onda ne mogu da sarađuju, ne mogu da imaju iste stavove, može jedan drugoga da napad, jedan drugog da u tom trenutku zaustavi, da kaže šta ćemo, neću ja da odgovaram umjesto tebe, evo sada ne mogu da se dogovore ko je bio vozač, zašto su išli 20 km, nešto su osmatrali verovatno. Tako da to je nešto što jeste misterija i sigurno će ta informacija doći do onoga ko je zadužen da se time bavi. Telo još uvek nije pronađeno. Šta za sada znamo, šta čeka ubice nakon obdukcije tela? Pa čeka ih naravno krivični postupak u koji su već ušli. Znači, prva faza tog krivičnog postupka će biti ovo njihovo saslušanje koje će se danas popodne obaviti. Što će nam ono danas otkriti? Pa vidjet ćemo, zavisi kako će se braniti. Dakle, svako lice koje je okrivljeno u krivičnom postupku ima mogućnost prvo da iznese svoju odbranu, drugo da se brani ćutanjem. Ako iznese svoju odbranu, to je jedino lice u sudskom postupku koje ima pravo da se brani tako što će pričati šta god želi. To je s drugim rečima, okrivljeni ima pravo i da laže, ako smatra da će to biti povoljnije za njega. Tako da, u zavisnosti od toga na koji će se način... Vidjela se, bila je reči da jedan ima blokadu. Blokadu i da se ne seća neki detalja događaja na koje mesto su odneli Danku. Ono što trenutno deluje kao neminovno, to je da će se ti ljudi veštačiti psihološko-psihijatrijski, da se utvrdi, jel tako, i njihova sposobnost. Rasuđivanje na prvom mestu u trenutku tog samog događaja, a vidjet ćemo da li će biti potrebe da se veštače i u smislu toga da li mogu da prate tog krivičnog postupka. Apropo toga je sad, zaista mogu da se brane kako god hoću. Mogu da ne iznose odbranu, mogu da iznesu odbranu, mogu da kažu da se ne sećaju šta se desilo. Tako da ja ne očekujem neko značajno razjašnjenje iz njihovih odbrana. Ono što nas praksa uči, to je da okrivljeni
više kažu u trenutku hapšenja nego što kažu kada budu izvedeni pred tužioca na svoje saslušanje, jer do tad već prođe tih nekih 48 sati, oni se ohlade, počnu da razmišljaju već o tome šta je za njih bolje, šta je povoljnije. I onda, iako su oni prvi put kada su davali iskaz, kada su i svi seljani davali iskaz, nisu ništa govorili, tako da su tek pri drugom saslušanju, odnosno prvom, kada su već bili osumnjičeni, priznali zločin. Svi se pitamo kako je moguće da telo još uvijek nije pronađeno. Pitate se i vi. Naravno. Mislim, to može mnogo, mnogo stvari da bude. Prvo, ne mora da znači da su zaista telo bacili tamo, na tu divlju deponiju. Postoji neka indicija da je telo i premešteno nakon toga. Druga stvar, to je deponija. Znači, tu se đubre donosi, baca se, odnosi se. Koliko sam shvatio, to i nije regulisana deponija. Znači da tu je moglo da dođe i do toga da neka divlja životinja dođe do tela, da ga odvuče ili raskomada. Mislim, grozno je sad pričati o tome, ali to su činjenice koje zaista... Već je vreme neprijatno i prošlo je već 10 dana. Prošlo je već 10 dana. Znači, to može da bude pod metrima đubreta. Drugo, da li su ga oni samo telo izbacili, da li su ga zakopali. Na đubrištima, na deponijama dolazi i do ubrzanog vrenja, znači može da dođe i do brzog raspadanja tela. I na kraju, to je malo dete, to je beba, to je malo telo, to je jako teško naći na deponiji sa puno đubreta. Ja imam pitanje, ako mogu, za advokata. Znači, ako se uradi veštačenje i ispostavi se da oni ne mogu da imaju tu blokadu, ako se uspostavi da su normalnih intelektualnih kapaciteta, a ispostavi se, a oni kažu da se ne sećaju, jel to može da se dovede u vezu, pošto kažete da oni mogu da i lažu i da kažu da se ne sećaju. Znači, koliko bi imalo lakšalo to? Prosto je to u koliziji, ako se te dve činjenice nađu u koliziji, da se ispostavi da su normalni i da se sećaju, a oni su rekli da se ne sećaju, kako se to onda tumače? Pa samo kao njihov pokuš izbjegavanja krivične odgovornosti. Što bi bilo njima još gore. Što je otežavajuće još. Neće im sad otežati poziciju. Nije otežavajuća okolnost da neko pokušava sebe da spase. Olakšavajuća okolnosti ako neko sarađuje. To se može uzeti u obzir. Ali znate šta? Ovo je toliko gnusno da li mi možemo da zamislimo tu neke olakšavajuće okolnosti posle ovako nečega, ukoliko je to zaista bilo učinjeno po tom najgorem scenariju. To znači da on može i dalje da ne priznaje, da kaže da ne zna. Kako vi objašnjavate tu hladnokrvnost da se posle činjenja nekolicine zlodela hladnokrvno ode u potragu za tim telom? Pretpostavljam da se sakriju tragovi, to do nekle mogu da pretpostavljam. Da se prati informacija. I da se sve vreme misli u dobro je, nisam osumnjičen i tako dalje. Ali kažem opet, glupo mi je da ja uopšte bilo šta kažem. Tu nema apsurda. A sa druge strane, i da se vratite posle nekog određenog vremena i da telo prenesete sa deponije na drugu lokaciju ili da se vratite, dakle, tamo gde ste telo ostavili. Pa to može da bude samo psihologija hladnokrvnog ubice. To ne može da uradi čovek koji je, na primer, ako je to sve tačno, a to ćemo videti da li je tačno, da li je tako nešto bilo sa umišljajem, da li nije, to će se utvrditi verovatno, zna ko treba, možda i sada, ali mi u ovom slučaju možemo samo da imamo sliku, znači mi pričamo sada o tome šta mi kao građani mislimo, a to je da je neko spreman na tako nešto, da bude hladnokrvno, da pristupa tom činu, da potrage, ako je to učinjeno, da ima blokade, znači to je neki teška manipulacija u svakom slučaju. Ne verujem da je to neko ko... Ono što je sigurno jeste da je njihova odluka. Da je to njihova odluka da se izlože, da sebe izlože doživotnoj robi umjesto da eventualno pomognu ako su već doprineli tome da se detetu može spasti život, da se možda moglo da se operiše i tako nešto. I to ne jedan. Njih obojica su bili složni u tome. Da, to je najčudnije u stvari. Kako su to, da li je tu sad... I to bi bilo samo delo protiv bezbednosti u saobraćaju, ili tako? Tako je, da.
teško delo protiv bezbednosti u saobraćaju, sad zavisi od kvalifikacije da li bi, da je dete preživelo ili ako nije. Ali evo ja samo jednu stvar da ovde dodam. Može da bude u pitanju psihopatski tip ličnosti, može da bude sociopatski tip ličnosti, znači koji nema emocije onako kako ih mi ostali doživljavamo i da oni mogu hladnokrvno na taj način da se ponašaju. I ako je to u pitanju, to njih ne oslobađa od krivične odgovornosti. To nije psihička bolest koja njih oslobađa od vinosti, to jest od mogućnosti da shvate šta su učinili. Ali to bismo već ranije trebalo da znamo o njima. Pa ne nužno, znate, to mi živimo, nije svaki psihopata ubica, nije svaki sociopata ubica. Pa nije, ali su oni bili zaposleni, dakle neko je trebalo da primeti da su bolesni ljudi, tako ću reći. A oni nisu bolesni, nego su, to je tip ličnosti. Vidite koliko su oni... Da, oni nisu bolesni, sad mogu da budu i bolesni, ali to je tip ličnosti. Oni... E sad, i zato oni nisu, zato oni jesu krivično odgovorni. Ali s druge strane, imate, i to se dešavalo u... postoji, evidentirano u krivičnim postupcima, da su oni, recimo, možda su bili pod uticajem nekih supstanci, možda su bili pijani, možda su bili drogirani i da u toj izmenjenom stanju svesti oni misle da je ovo logično da urade. I onda kad su se, recimo, treznili, shvataju šta su uradili, ali više nema nazad. Ali oni su vozili automobil. Pa koliko pijenih ljudi vozi. Osim ako oni ne priznaju, mi nećemo drugačije to moći da znamo. Ali ako priznaju da su bili u alkoholisanom stanju, kako ćemo onda znati ko je bio vozač, a ko suvozač? Kako se te stvari utvrđuju? Dakle, ko je izvršio ubistvo, odnosno ko je saučesnik? Oni, pazite, oni, mislim, bit će neophodno to utvrditi, naravno. Ali što se tiče neke kazne, oni su u ovim daljim postupanjima, oni su saizvršioci, bez obzira ko je vozio automobil, jer njih dvojica su obojica pristali da urade to što su uradili. I doneli odluku. I doneli tu odluku. Tako brzo dogovorili. Da. I složili. Pa kako su se tako? Složili se. Pa to sad... ko zna šta se tu zapravo desilo. To je nešto što nas najviše tišti i što zapravo želimo da otkrijemo kako je moguće da je do toga došlo. Mislim, ono što znamo sigurno nije tu postojalo neki predumišljaj u smislu da su oni planirali ovo da urade. To jeste situaciono delo, ali ono što nastupa od momenta te, jel tako, krivične situacije kada su dete udarili kolima nadalje, to je ono što je najproblematičnije i što njih dovodi ovde gde su sada i gde smo mi svi sada u odnosu na bebu, na dete, jel tako, od nepune dve godine, što je zaista tragično. Da. Mi smo svi u nekom trenutku, u manjoj ili većoj meri, osuđivali majku. Prosto neki su to veoma transparentno i hrabro, onako, bacili sumnju na majku. Neki su posvetili tome celu jednu analizu. Zašto smo to činili? Da li je majka nekako pretrpela jednu veliku nepravdu do u trenucima istrage, potrage? Pa mi ni to još uvek ne znamo šta se tačno dešavalo, ali u svakom slučaju možemo da izvučemo pouku, a primetili smo kod sebe nešto što bi bila kao projekcija, neki naš lični mehanizam odbrane, da pripišemo toj majci nešto što je nama blisko svesti. To nam je prosto situacija koja je bila tada aktuelna, dala kao mogućnost stepen slobode. Pa recimo, projekcija je takav mehanizam odbrane u kome čovjek pripisuje drugome neki sadržaj sopstvene psihičke realnosti, onako kako ga on vidi i pripisuje ga drugome. Znači, ako neko misli sada da je recimo majka tako je odgovorna, da treba svu krivicu svaliti, ako je prosto tako funkcioniše u svom privatnom životu i sam ima sa tim neki poseban konflikt ili odnos, u tom slučaju ljudi su, najlakše im je bilo da sebe odbrane od tih neprijatnih impulsa, tako što sve da se kaže da ona je kriva, što je to, pa se onda povezuje i dalje, spekuliše i tako dalje. Sve znamo šta su sve ljudi navodili i sad dolazi do izvinjenja. Naravno da treba tu izvući jednu pouku, a to je da u ovakvim situacijama moramo da shvatimo da se informacije na tenane nižu i da postoji jedan roller coaster od mogućnosti
roller coaster mogućnosti da naša emocija bude jedan dan onako povišena, drugi dan da bude snižena, da su šokovi i obrti neminovni, da možemo jednog dana da se iznenadimo i od sopstvenih sudova i od sopstvenog rasuđivanja i da sebe ne bismo iznenadili, možda bi trebalo da budemo mnogo oprezniji i da u tom slučaju se držimo nekako iz zvaničnih informacija, tu neku svoje lično konstruisanje da zadržimo za sebe i da pamtimo i da povezujemo, ali da ne istrčavamo. Jer uvek moramo da imamo u vidu da nešto može se promeni i da je nemoguće, da je jako teško moguće. Kao što pričamo i za ove ljude koji su dali svoje izjave. Isto tako je teško pomisliti i te ekstremne situacije nekako treba držati malo podalje od sebe. Ekstremno je teško, teško je pomisliti da je majka u stanju tako nešto da uradi, da izazove, da prizove, da dovede svoje dete u tu situaciju. To je nešto na što se nikad niko neće moći navići i ne treba. Znači, mi ne smemo da imamo sliku o figuri majke, ulozi majke, o roditelju, o bilo kom čoveku na ovom svetu da je u stanju da tako nešto izvede. Mi smo već i osudili, čini mi se, kako je vama to izgledalo, kako je društvo prihvatalo, a gde su bile istrčavanja pred rudu, što se kaže, tu su se stvarale i dezinformacije. Znate što ja moram da budem iskren, ja zaista sam veliki protivnik clickbait vesti, pogotovo vezanih za krivične postupke, jer sam bio i učesnik u nekim od postupaka gde su širene razne dezinformacije kroz vesti i ja to ne čitam. I trudim se da izbegavam da se na taj način informišem o predmetima, jer tu, em što to odmaže istrazi, odmaže krivičnom postupku, odmaže suđenju, em što stvara neke pogrešne slike kod ljudi, diže se agresija i bes kod naroda, a to se radi samo radi podizanja. Ali niste mogli da izbegnete, priznaćete. Naravno, ne, ali mogu da izbegnem. Majka je ovo, prije pitali smo majku, kod majke, ne znam, majka je nekoliko puta saslušana i tako dalje, što bi sve trebalo zapravo da budu normalne. Tako i to je normalna stvar. Tu je recimo, ja sam tu zaista bio impresioniran reakcijom MUP-a, koja je tu stala kroz svoje izjave negde u odbranu majke, koji su rekli da je to normalno, što i jeste normalno, normalna postupak, redovna procedura, kao i poligraf, da se svi koji su u klini poligrafišu, da bi se prosto oni otpisali kao potencijalni osumnjičeni. Jer pravilo je negde da se uvek kreće od najbližih, kod bilo kog krivičnog dela, kod bilo kog zločina, uvek se kreće od najbližih, jer tu se najčešće može naći motiv i onda se krugovi šire. Znači, kako otpisujemo te najbliže, tako se krugovi šire. Evo, ovde se i pokazalo da naravno najbliži nisu bili u pitanju, nego neka dvojica stranaca, kako za sad stvari. Čini li vam se da nije ovakav završetak i da i dalje imamo situaciju nerešeno, da bismo mi i dalje osuđivali majku konkretno? Verovatno. Nažalost, verovatno, ali onda bi da bi se podigla čitanost i gledanost, onda bi se prešlo na nekog drugog, pa na nekog trećeg, jer znate, nažalost, i to je poznato, pogotovo od onog Cambridge incidenta sa uticanjem na glasanje u Americi, najjači motivator za čitanje vesti, za komentarisanje vesti je bes. Znači, dokle god vi možete da izazovete negativnu reakciju kod gledališta, vi ćete biti čitani, gledani i dobijat ćete komentare na to. Mnogo više nego na bilo koju pozitivnu. Ako je to cilj određenima. Određeni mediji za cilj. Znači, pričamo o clickbaitovima kao načinu plasiranja vesti i te senzacionalističke vesti, žuta štampa. Tu je cilj samo što više čitanosti, što više komentara, ne preneti tačnu informaciju. I onda... A hoćemo li mi sad nešto naučiti iz ovog... Hoćemo li mi sad nešto naučiti iz ovog čitavog, nažalost, tragičnog događaja? Pa ja se nadam da ćemo naučiti da ne treba trčati pred rudu, da treba, i vidim da su počeli na društvenim mrežama da idu neke kao akcije sprečavanja čitanja tih clickbaitova i tih senzacionalističkih vesti. Znači, da naučimo da se informišemo samo pravim informacijama, kakvi god da su, koliko god da su eventualno škrte u nekom trenutku, da poštujemo prezumpciju nevinosti okrivljenih u krivičnom postupku ili osumnjičenih u krivičnom postupku, privatnost ljudi i da mi kao građani
pomognemo tada kada možemo da pomognemo, a da ne odmognemo. I ovaj servis, Pronađi me je upravo tu da bismo mi kao građani eventualno mogli i da pomognemo u nekom trenutku. Dobro, i on je dao dosta rezultata u ovom trenutku. Vremenski smo, dosta smo brzo bili obavešteni. I naravno, treba da pustimo i roditelje da odboluju svoju bol i da ih ostavimo na miru, moram tako da kažem na kraju krajeva. Kako da roditelji nastave dalje? Da, roditelji su zaista u ovoj situaciji doživjeli verovatno teška razočarenja. Pre svega, verovatno da su i u sebe sumnjali. Ja verujem da je toj majci krivo, apsolutno, da živi sa sobstvenom u sobstvenoj agoniji živi zbog toga što, eto, neki delić vremena nije posvetila pažnju. To je sigurno nešto što smo trebali i mi da prepoznamo i da shvatimo da je to, eto, moguće ili nije moguće, to sada ne znamo, ali je u pitanju jedna ljudska empatija koja u ovom trenutku mora da bude mnogo jača kod svih nas, da prepoznamo barem taj trenutak, kako je toj osobi, šta god da je bilo, kako god da je bilo, sigurno se suočila sa tom emocijom. I to je ono što svima nama fali, u stvari, ta malo više empatija za druge, a malo manji narcizam za sebe i za svoje konstrukcije, za svoje ideje o svemoći, o tome da smo svi detektivi, a da zanemarujemo u stvari te elementarne stvari na kojima se u stvari ide na tanak led, na kojima se najviše greši. Prema sebi i prema drugima. Tada ne možemo, a pritom je sa svim tim sračunato, vidite, i ovo što ste vi sada malo pre rekli, upravo se računa na taj ljudski faktor i sa ovim vestima i sa javnim mnenjem i sa možda nekom novom epohom i medija i naše psihologije socijalne i načina kako ćemo kako se manipuliše, kako se sa tim nositi, to je jedan novi izazov, to je posebna tema, kako se sa šizoidnim znači informacijama koje su međusobno suprotne, antagonističke, koje se ne poklapaju, kako mi sa njima da se uvežemo, da ostanemo zdravo, razumni, znači da to sve dolazi u koliziju sa logikom, kako preći preko toga. To je poseban problem. Kako ostati normalno? Jer to su te informacije koje, znači, dvojake informacije koje dovode do šizoidnog rascepa. Nova tema i novi povod za razgovor. Hvala mnogo što ste učestvovali u razgovoru danas.